Jedan ne može. Možda je. Jedan može da se najde od toga. Pa obuče se Kod nekoliko dobri pesme su izašle sad tam, mi nismo čuli. Ako ostanem... Još kečap i majo. Ako ostanem, malo da treniramo. Jao, što mi hladno. Ne. Može? Nema valjda u petu. Ne, kad osješ preko dana. Ne, u petu. Sad će šekeri. Sad ćemo šejkere.